U Dečijem vrtiću Neven danas je završeno obeležavanje Dečije nedelje danom otvorenih vrata. U starim vaspitnim grupama organizovano je druženje sa bakama i mamama koje su pripremile razne poslastice za svoje mališane. Na stolovima je bilo svega, kiflica, lenjih pita, bakinog kolača, bajadera, pita, pogačica, oblandi, rolata, sokova, pa su se lepo počastili i deca i gošće. Svojim najdražim mališani su se odužili pesmama, igrom, recitacijama, a na kraju bake su dobile i poklone, korpice koje su unučići napravili uz pomoć učiteljica. Sviđa mi se mnogo lepo ova svečanost, ovo što su nas pozvali da prisustvujemo ovde ovako ovoj svečanosti. Deci našoj ovako je dobro i baš sam zadovoljna. Što ste spremili? Spremili smo korosane. Deca mnogo vole vaše specijalitete? Deca vole to i meni je Snaja rekla da to deca najviše vole i to mi je pomogla i Snaja. Spremili smo zajednički. Snaja i ja. Mnogo je lepo. Kako bake da budu sa svojim unučadima, kako im je ovde lepo i super. Sviđa mi se svaka im čast što su ovo rekli. Imali nekad priliku ranije da boravite ovako u vrtiću? Pa nisam ni jednom, prvi put mi je sada. Odlično, super je, deca su divna, bilo je mnogo lepo i veselo. Super, super, zadovoljna sam. Prvi put ovako? Da, da. Prvi put, što je tebi bake spremila? Spremila mi kiflje. Je ti mnogo voliš ovako bake spremila? Da. Non stop kod bake. Jeste imali priliku nekad ranije da budete ovako nekom? Pa jesam, bila sam kod starije unuke. Ovo mi je unuka od čerke. Od čerke mi unuka tu, a isto mi je starija unuka Dragana, isto je gore u tom vrtiću. Starija za godinu, eto. Šta ste spremili, šta djeca najviše vole da jede? Pa vole ovako suvo nešta, kiflice, bakin kolač što kažu i tako to. Lepo je što se djeca skupila, što lepo ovako proslave ovo svoj dan, on su djeca najmlađa, sad ovo im je sve što važi. Lepo se djeca odigrala, otpjevala, svako svoje neko uživanje ima. Bakin kolač. Ove godine Dečija nedelja se održava kao deo šire nacionalne kampanje pod nazivom Bolji smo zajedno, a posebna pažnja se posvećuje inkluziji, promociji prava dece sa smetnjama u psihofizičkom razvoju. U skladu sa tim, moto Dečije nedelje 2012. glasi Rastemo kao jedno, bolji smo zajedno.